U okviru promocije humanih vrednosti Crveni krst Aranđelovac danas ovde u osnovnoj školi Svetilik Ranković organizuje radionicu povodom Međunarodnog dana tolerancije. Jelena Kolarević i edukator i volonter Crvenog krsta imala već jednu radionicu sa decom, očekuje vas drugo odeljenje, pa šta je cilj, koji zadatak su deca imala? Da, povodom Međunarodnog dana tolerancije 16. novembra, koji se obeležava u svim aranđelovačkim školama, danas smo došli takođe kao Crveni krst ispred Crvenog krsta da održimo dve radionice sa učenicima 6. i 7. razreda na temu tolerancije i na, prosto da porazgovaramo malo o toj promociji humanih vrednosti, da saznamo kako je njihovo mišljenje i razmišljenje što se tiče tolerancije, na koji način oni razmišljaju i prosto da uporedimo sa našim mišljenjem i da im kažemo neko naše mišljenje, kako oni da se snalaze u određenim situacijama i kako mogu da reaguju u određenim situacijama. Što su oni to pokazali? Imali su i određeni upitnik, zadatak? Da, radili smo jednu radionicu gde su oni iskazivali svoje mišljenje o tome šta smatraju za tolerancijom, čuli smo njihova razmišljenja i mišljenja i naravno došli smo do toga i prihvatili su to da svako ima svoje mišljenje, da svako mora da poslušuje tuđe mišljenje, ali da negde prosto moramo da radimo i u timu i kada smo u grupi, da prosto nekako moramo da se dogovorimo, jer i to je bila danas svrha radionice, da i kada rade u grupi, da se prosto dogovore i da nekako ta svoja mišljenja i razmišljenja usaglase. Kada kažemo promocije humanih vrednosti, pre svega mislimo da tolerancija predstavlja zapravo jednu moralnu dužnost i vrlinu koju svako od nas treba da ima. Da, tolerancija kao pojam često se prevodi kao dobrodušnost, ali često postoji, tako da kažem, i ta predrasuda da je tolerancija puka trpeljivost i da to podrazumeva samo da trpljenje, odnosno da trpimo sve što nam se, tako da kažem, servira. Ali nije. Prosto tolerancija je prihvatanje tuđeg mišljenja, takođe da prihvatimo da postoje i drugi načini ponašanja, druge vrednosti koje neko priznaje, ali ono što je bitno i što se podrazumeva pod tolerancijom jeste da mi to sve prihvatamo, naravno da imamo svoje mišljenje, da ne treba da budemo povodljivi, da ne trebamo da skrivamo svoje različitosti, jer na neki način mi smo ponosni na naše razlike i pokušavamo da to istaknemo bez neke trpeljivosti, ali u nekim situacijama neki ljudi se stide svojih različitosti i pokušavaju da se skrivaju zbog toga, a prosto to je naš cilj, da se niko ne skriva, da svako može slobodno da kaže svoje mišljenje i na kraju krajeva da pokušamo da ih ubedimo i da kažemo da svako treba da bude tolerantan na prihvatljiv način. I čini se da je ovo vreme, zapravo njihov uzrast, pravo vreme kada o tome treba najviše i da uče, s obzirom na to da jesmo svedoci da je nasilje sve prisutno, pa i u školama. Da, pogotovo ta tema je jako bitna da se sa njima diskutuje, jer prosto u ovom periodu, još dok su u osnovnoj školi, oni prihvataju sve te vrednosti i još mogu na pravilan način, tako da kažem, da shvate i ukoliko imaju to neko pogrešno mišljenje, pogrešno razmišljenje, mogu to da promene, jer kad vide dobre primere, mi se nadamo da će se i oni popraviti i da će prosto to gledati na takve situacije drugačije. Da li ovakve radionice radite i u srednjim školama? Pa, program promocije humanih vrednosti je više vezan za osnovni uzrast, odnosno za osnovne škole, jer prosto, opet ponavljam, to je taj uzrast gde treba još da se usvajaju te vrednosti i gde mislimo da je najbolji, da tu postižemo najbolje rezultate i zbog toga radimo u osnovnim školama. Međunarodni dan tolerancije obeležava se i ovde u osnovnoj školi Svetilik Ranković edukacijom volontera Crvenog krsta za učenike 7. razreda, Aleksandra Aleksić, učenica 7. razreda, i ona je pripremila jedan deo ove radionice. Šta za vas učenike znači tolerancija? Šta ćeš ti svojim drugarima reći o toleranciji? Tolerancija je trpljivost i neosuđivanje drugih na osnovu nekih njihovih mišljenja, ideja,
bilo čega kad bilo. A reci mi, tvoji drugari su imali određeni zadatak, šta su oni trebali da popune? Pripremili smo mlađim učenicima naše škole i veliko nam je zadovoljstvo što su baš nas izabrali učenike iz parlamenta, 7. razreda. Velika nam je čast što su uopšte naši pedagozi, nastavnici, direktorka to spremili za nas. Drago nam je što smo mi, kao, mislim, ipak smo 7. razred, mogli da pripremamo to za mlađe učenike naše škole i oni su baš dobro pokazali u tome, radili su i zadatke, nešto smo im pričali, baš smo se lepo zabavljali. U čemu se sastojalo to da oni pokažu koliko su tolerantni? Pa radili su neke zadatke, na primjer, bilo neki voz, nešto, onda kao sa kojim ljudima, koliko bi oni podnosili neke ljude ili tolerisali uopšte u tom vozu, i onda su toko radili zadatke, mi smo im to pripremali sve i baš su se lepo zabavljali. Koliko ti na primjeru tvojih drugara ovde u školi vidiš koliko ste toleranti, koliko se često, koliko ulazite u sukob, koliko može upravo to tolerancijom da se na neki drugačiji način reši? Pa pokušavamo da što više tolerišemo jedni drugi, a ponekad nekome baš to i ne ide, ali trudimo se da, što, da imamo toga što više u školi. A treba biti, imati tu širinu i znati da smo svi mi različiti. Da, treba. Baš. Znači vi pod atleti navijaču, znači negdje podrazumevate nasilje. Da, zato što ga više utakli da se na kraju utakmice popiju. Ali uvek nasilje mora da znači. Ne mora da znači, ali... Ne, vi mislite da je tako u većini slučaja? Pa sad bilo je slučaja, a sada se to svaki bude, što ono nije bilo. U redu, i treća? I kinem su još vrlo ogromne kofere garderobe. Zato što, ne znam, tu ko zna što sve ima, možda ima i minuti, možda ima, mislim, ko zna. Ne znate što on može tu da ponese i da prenese, ali tako? Druga? Ova osoba s kojom bi putovali jeste dečko u invalidskim kolicima, zato što nije bitno da li možeš da hodeš ili sediš u invalidskim kolicima, to nema smisla. Nije bitno. Nas smetala. U redu? Sada treća osoba, svako ima svoje mišljenje, nikako nismo mogli da se dogovorimo. Naprimjer, oni žele da oni žele sa debelim bankarom da putuju, a mi, na primjer, nemamo uopšte, ne znamo s kim bi odavno putovali još. Znači, vi biste samo tu vam odgovarali dve osobe. A zašto bi vam odgovarao bankar? Zašto je normalno? Do. Meni bi otprilike odgovaraju vatreni navijaju Partizana iz razloga zato što ga navijaju za Partizan. Sad, njima se to ne sviđa, oni ne navijaju za Partizan, ali meni nema nije važno da navijaju za Partizan ili sve. Dobro, dobro. I ajmo tri osobe koje ne, sa kojima ne biste putovali. Ne bi putovali sa Moldavkom, bez pasoša koja ne govori srpski, iz razloga što bi nas baš zaustavili, ne bi nam dali da prođemo preko granice. Druga osoba, velikomanet koji je pobegao od kuće, zato što možda nije poneo svoj pasoš, možda nije poneo pare, možda bi nam nešto uradio, ne. Dobro, i treća osoba? Osoba kinesko i švercu je ogromne kofere, garderobe, zato što možda sem garderobe tu ima još nešto. A i tamo zauzima puno prostora isto. Zauzima to puno prostora, u redu, hvala.